Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Privilegija života je da budeš svoj. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. Hvala vam na sugestijama i primedbama koje nam upućujete putem maila i Facebooka. Potrudit ćemo se da ih ispoštujemo, a u ovoj emisiji govorimo o zdravlju, književnosti, zdravoj ishrani, uživamo u muzici. Ne postoji ni zid, ni brana koju sudbina neće srušiti. Hvala što ste ovoga puta sa nama. Pogledajte o čemu večeras pričamo. Domaće i zdravo. Poliklinika za vašu porodicu. Talentovani muzičar. Multikulturalnost, multimedijalnost. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Ja sam Jasna Đokić. Gledajte emisiju U ritmu grada, slušajte moje pesme, poslušajte moj najnoviji CD, Aj što je otišao, otišao je, i puno vas ljubim i pozdravljam i želim vam puno pozitivnih misli i sreće. Poštovani gledaoci, o zdravoj hrani pričamo. Zorica Grujić sa nama u emisiji, dobro mi došli. Hvala na pozivu. Kako ste? Pa ja se nadam će biti prijatno ovdje. Kod vas je uvek radno, uvek se radi od ujutru pa do uveče. Pa nije baš tako. Naći mi vremena malo i da odmorimo i samo dobra organizacija i onda bude sve kako treba. Viđemo vas četvrtkom i na pijaci, četvrtkom i nedeljom ste. Četvrtkom i nedeljom u Staroj Pazovi, na druge pijace ne idem. Ovde mogu dosta da prodam, mušterije me poznaju, u kući mogu da dođu, znaju svi gde sam. I... hoćemo dočekati da se malo staropazovačka pijaca. Pa verujte, ja bih volila malo da malo bude savremenija, makar rasklane vitrine da nam stave, da zaštitimo i sebe i našu robu i mušterije. I mi se trudimo maksimalno, ali prosto prašina, vetar, nezaštićeni smo. I obećavaju. Mi što se tiče nas, ispunimo sve, a sad do njih je ako budu hteli da nam stave makar rasklane vitrine. Najgore je preko leta. Pa verujte, ni zimi nije baš sve jedno. Minus 10, 15, roba se smrzava, ne može da opstane. Snalazimo se kako znamo, niko od mušterija se još nije žalio, nikog nismo otrovali. Roba je pregledana, vodimo računa o svemu, leti nam ranije, se završava pijaca. Mi molimo mušterija dođu ranije, ali prosto neko i ne može da dođe ranije na pijacu. Pa raskladimo dobro, da što duže izdrži. Eto. Ako je malo sir, kiseli, razlog je. Što je vraćeno? Pa verujte, ja svakom mušteriji kažem da me razume. Kad je napolju temperatura 40 stepeni, nemam rasklane vitrine, znači nije do mene, nije moja greška. Ja to donesem da bude ispravno, ali bi stvarno molila. Ipak smo mi ovdje između Novog Sada i Beograda. Nekako bi trebalo, makar to nije to. Ja verujem da nema para za neke, kako ni kažu, bele pijace se napravi. Ali makar rasklane vitrine da nam daju. Evo, za one koji ne poznaju vaše gazdinstvo, da im kažemo šta vi proizvodite. Pa znate šta, ja, moje gazdinstvo naše u stvari 50 godina sigurno ima, kako svekrva moja je počela da nosi na pijacu sir, pa sam ja kasnije nasledila. Ništa nije preko noći stečeno. Verujte mi, sad stočni fond se uništava. Ja bih volela da to malo ovaj ministar poljoprivrede sad koji je, da povede računa, da dođe malo kod nas u selo da vidi. Ja se bavim prodajom mleka, proizvodnjom sira,
imamo i mesnu prerađevinu, vi što napravimo, to su naše seljački proizvodi, slanina, šunka i kobasice. Eto, to je ono što mi čvara, to svaka kuća zna da radi i svaka kuća to može da prodaje i da ima, a volela bi da malo to bude nešto i bolje, da malo seljaci budu zadovoljni, da se ne žale samo, da ne kukaju. Mi sve uradimo što treba i sve što je do nas mi odradimo i posle predamo i u rukama je drugih. Kako će nam platiti, šta će nam dati. Evo sad krave, Vojka, to je veliko selo, tu jako puno bilo krava, sad više to nema. Najviše se isplati sad kupiti mleko pa praviti sir. Ali ja ne gledam tako kratko, ja gledam i na duži period. Svi će prodati krave, neće biti mleka, kako ću onda proizvoditi sir, kako ću ići na pijacu, čega ću mi onda živeti. Ja ne mislim, sad imam 50 godina da ja menjam neku moju proizvodnju, ja to znam da radim. Evo sad sam ja i moja deca su naučila to da rade sa nama i oni su nastavili to. Sin će raditi s nama to u proizvodnji i mleka i sira. I ko nije to imao u kući, taj ne zna šta to znači. Mi imamo 30 goveda, koliko treba njima hrane spremiti, koliko treba doneti to kući. Jutro, veče, moraš da si tu, moraš da si prisutan. Ja bi mogla sad da kupim mleko i da pravim sir i da prodajem. I posle, kad ne bude bilo krava, ne može se krava kupiti, stvoriti za 2-3 dana. Pa treba da imaš prvo tele, pa da krava ima 3 godine, pa da se oteli, pa da imaš mleko. A oni, ko nije u tom svetu, oni ne znaju koja je to procedura dugačka. Kako izgleda baš jedan radni dan? Pa dobro, kad se podeli na nas četvoro, nije to da tako strašno. Svako ima svoj deo posla koji radi, a i jedni druge ispomažemo. Ujutru se muze, posle muže, pravi se sir, koja vrsta sira, koji dan ima određeno vreme kad se to radi, kad se sprema za pijacu. Naravno, moje sve obaveze u kući koje su pranje, peglanje, kuvanje, koji svaka druga normalna žena koja ima. Pomaže mi ćerka u tome što se tiče naših poslova, muž i sin rade i na njivi, oko 100 jutara zemlje radimo, 30 ima naše i oko 70 radimo u arendu zemlje. Za sad je velika cena arende, preko 250-300 evra plaćamo, mala je zarada tu, ali eto, moj svekar je nekad rekao, jedna godina ovako, druga onako, pa će biti dobro. A sad je 3-4 godine loše, a jedna dobra. Pa mi opet guramo, pa valjda ćemo izdržati do kraja. Kukuruz je obran, suncokret. Sve smo završili, ostalo je duboko oranje još, a to će sad ovi dana da završe. Radimo sve na vreme. Rekla sam, što je do nas, mi sve odradimo je sad. Hoće li i ove godine za bijačka? Pa sve može i da izostane, a to nikako. Znači, to nikako, zabijačke su redovne, naša što je naša u kući, što pozivamo svu rodbinu na večeru i sve obavljamo to kako treba, a uz to... Radite i uslužno klanje, da kažemo tako da... Uslužno klanje, imamo stare mušterije koje godinama dolaze kod nas, iz Novog Sada, nešto iz Beograda, odavde i Stare Pazove. Mi sušimo meso, po potrebi oni to nose, malte ne svi su u zgradama, nema gde da drže, onda mi to njima pričuvamo, ako treba kod nas i skladištimo, pa sačekamo kad dođe patlidžan po njihovom, a ne paradajz, pa da se jede slanina. E tako mi ovoj. Napravimo kod nas zabijačku njihovu. Ja budem samo reduša u našoj kući, a oni dovedu njihove goste, prijatelje. Uvek dođe 3-4 druga od nekog ili neke gospođe s njima. Onda im pečem džigericu ujutru, kad zakoljem odmah, pa onda za ručak budu krofne, pa posle bude sremački paprikaš, pa do uveče bude domaće vino, pa sve po redu. I onda uveče kad oni pođu kući, mi im sve to spakujemo što god može u kola njihova i oni nose, mi se lepo pozdravimo i čekamo da do godine da dođu. A to tako brzo prođe? Pa eto. Pa opet iz početka. Pa ali sutra dan mene drugi čekaju, nije samo to. I nije jednostavno, sve to posle treba se oprati, srediti i sutra novi dan počinje iz početka, sve se to radi. Kad u pitanju mlečni program, to su sirevi, ili tako? Pa prodajemo i sveže mleko, pomuženo nosim na pijacu, pravimo kačkavalj sir, dimimo sir, pravim mlade kriške, sremski sir, eto, to su proizvodi. Milleram, kajmak sa kuvanog mleka, ono što skinemo,
sve to, imam mušterije, nemam ja to puno. Vi ste me pitali za neke reklame, nemam potrebe za reklamom, ja mogu sve da prodam ovdje u Pazovi, a da se nešto puno reklamiram, ja nemam toliko robe. Pa šta ću onda kad bi mi tražili, ja nemam da ispoštujem. Ja sad recimo 10-12 krava stalno imamo da se muze i od tog sve što napravim, ja sve prodam. I sad ja, kad bi se više reklamirala, ja bi bilo u problemu. Ne bi mogla da nabavim robe. A kad su mesne prerađevine? Pa imam uvijek 100 svinja u tovu, manji, veći, kako koji, naše krmače koje se prase, kod nas su sve. Ja moram da kažem, ja nisam iz seljačke kuće, ne potičem, ali sam se udala u seljačku kuću, ja sam toliko to prihvatila sve da, vi mene šta god da pitate sad, ja ću vam sve reći, u sve sam sfere uključena. Ja ne idem u kočinu, ne idem u štalu, ja sam oslobođena od toga. Mene moj muž je zaštitio, ja dobijem mlijeko kod mene u mlekaru i ja počinjem dalje sa tim da radim. Ali idem stalno tamo i gledam šta se dešava i ništa mi nije strano. Tako da, šta god da je u pitanju, ja ću vam odgovoriti da... Puno se radi, ali imate vremena i za sebe. Ide se i na letovanje, i na zimovanje. Iskoristimo. Ne bi. Ja sam decu moju učila i rekla im, malo je to podcijenjeno ime seljaka. Ali ja sam rekla, moje deci, nemojte budete seljaci u duši. Mi završimo naš posao, jeste on prlja. Ne možeš da radiš to obučen tako, nego moraš da bučeš ono što je prikladno za to. Ali kad se okupamo i kad se presvučemo, pa živimo kao i svi drugi normalni ljudi. Ali imaš i u džepu. To što si odradio, imaš, pa sad idi potroš. Moja su deca pomešana sa svima i normalno idu i na godišnje odmore, na letovanja, i na zimovanja, i na dočeke, i šta god, i svaki vikend izlaze. To nemoj da me pitate kako i čekam noću. Želimo Brani srećan početak. Pa eto, učiteljica, srećna kreće. Sam da ćerka mi je završila učiteljski fakultet i sutra evo treba da počne da radi u našoj školi, ovo je Aranicki. Ja verujem da će biti dobro kad je dobro iz ovakve kuće gde se radi i gde nema da zataji. Kad ostaje me na njoj kuću, ja ne brinem da će biti sve odrađeno. Ja se spakujem, ode na more i kad se vratim... Sin vam se pridružio, on će... On s nama radi na pijaci, isto prodaje, kući radi sve s nama. I odrasla su deca u takvoj kući, nije im ništa strano. E sad, ovi drugi što treba da dođu u našu kuću, to ćemo da vidimo kako će da bude. Da će prihvatiti, da će hteti, da neće, to ćemo tek da vidimo. Zanimljivo je to što ste mi ispričali kada se negdje ide na neko slavlje. Uvijek neko mora bude dežurno da se vrati, jer krave ne znaju da... Kod krava nema ni Božića, ni Nove godine, ni šta god je daje, ujutru u 6 i uveče u 6 neko mora biti prisutan od nas. Pa se mi organizujemo svi od nas četvoro kad ko može, zato što treba da se skuva mlijeko, treba da se procedi mlijeko, treba da se neka operacija treba da se izvrši da bi se napravio sir. Sad zavisi taj dan koju vrstu sira spremamo. Imate stalne mušterije na pijaci? Pa ja sam zadovoljna, ja mislim da su i oni zadovoljni sa mnom. Čim dolaze ponovo? Pa dolaze svi. Pazova nije tako velika, to se čuje od jedni do drugi. Ja sam tu godinama, ja sam i Pazovčanka, pa sam se udala u Vojku. Pa imam puno mojih komšija, pa dolaze oni, pa eto moje drugarice iz škole, drugovi, pa sve se to tako u krug. Radila sam 20 godina u prodavnici, odatle mi je ostalo dosta prijatelja i... Uvek sam učila i sad i decu da su mušterije u pravu, sa svima lepo, nikad se nisam s nikim posvađala. Ako nekad nešto pogrešim, mogu da se izvinem, ljudski je, pa ćemo sljedeći put popraviti. Eto. Šta kažu mušterije kada probaju čvarke i slaninu ili šunku? Pa vrate se opet. Pa vide oni po meni da sam ja lepa rumena, pa hoće i oni takvi da budu. Ja kažem, samo jedite slanine, čvaraka, kobasica, nemojte jesti ono što nije... nego ono što je zdravo i što su nekad naših godinama, pre 100 godina, šta su jeli? Slanine, čvaraka, kobasica, sira. Luka. Luka ako treba. Pa jel to nije jel? Pa ja mislim da je to... Zorice, hvala Bože što ste bili moja gošća. Pa, doći ćemo nedeljom i četvrtkom na pijacu. Pa ja bih voljela da dođete, ali nemojte puno da me reklamirate, ja onda ću imati problem. Neću imati rob. Odvijemo i vaše vino, je li tako? Pa zato što mi svake godine kupimo grožđe. Pošto nemamo vinograd, ali volimo da imamo naš proizvod, što znamo da nema ništa, isceđeno grožđe i nasuto u flašu. Pa ste sastavili, vino treba piti, želji srca pustiti, ko zna dokle će nas još to sunce grejati. Pa ja mislim po jedna čaša crnog vina, da je to dobro i za zdrave i za bolesne, da će svi ozdraviti, nek jedu sira, nek jedu šunke, slanine, čvaraka i da ne brinu. Hvala lepo. Hvala i vama. Ja sam Kano Polak,
predsjednik udruženja ljubitelja železnice. Vozite se železnicom, volite železnice i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, malo ćemo do Subotice, pričom naravno, moja i vaša gošća Marija Badavi, lekar opšte prakse, specijalista akupunkture i kvantne medicine. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Jeste prvi put u Subotici, odnosno u Staroj Pazovi i Subotice, ili imate prilike da idete za Beograd ili baš ne zbog posla? Pa istina, u Staroj Pazovi smo prvi put, ali ok, uvek postoji prvi put. Evo, predstavite vam na malo vašu kliniku. Od 1991. postojite. Znači, Poliklinika Badavi u Subotici je bila prva registrovana privatna poliklinika u Vojvodini u to vreme. U maju mesecu ove godine smo proslavili 25-godišnjicu. Ono što čini, po čemu je izuzetna, da se tako izrazim, Poliklinika Badavi u Subotici je to da pod jednim krovom, pod jednim imenom postoji spoj oficijelne i holističke medicine. To znači da korisnici usluga koji ne moraju uvek biti bolesnici, nego zdravi ljudi, mogu doći i dobiti usluge pregleda specijalista, ultrazvučna laboratorijska dijagnostika, bilo šta ono što je već poznato ljudima kad idu kod lekara ili u ordinaciju. Ali isto tako korisnici usluga mogu dobiti jednu drugačiju vrstu usluga, jedan drugi kvalitet, a to su usluge iz holističke ordinacije. Holistička ordinacija ima nekih 10-12 terapeuta koji se bave određenim oblastima, takozvana alternativna medicina, to je ono što je poznato ovako ljudima. Tu bi naročito istakla akupunkturu, EFT, Bahove cvetne kapi, homeopatiju, Aura Healing program, znači 10 terapeuta je u programu. Znači oni nude određene usluge koje koriste zdravi ljudi i koje naravno koriste i bolesni. Čovjek koji je bolestan može da se odlučuje i u tome mu pomažemo mi lekari kao po preporuci da li će da čini izbor samo za oficijalnu medicinu ili će kombinovati sa alternativnom, ili je bolest ili stanje takve prirode da može samo da se leči u holističkoj ordinaciji, kao na primjer migrene, alergije, noćno mokrenje, bolni sindromi. To se sve vrlo uspešno leči sa postupcima i terapijama iz holističke ordinacije na čelu sa doktoricom Katarinom Badavi, koja je lekar kineske medicine, EFT praktičar i vođa Budvik protokola. Gledalci mogu da posjetite vaš sajt koji izuzetan, savjetujem da pogledaju, poliklinika.badavi-su.com, i nešto vrlo zanimljivo, vi ste tamo napomenuli, da pozovu telefon vaše poliklinike, a to je 024-553-774, ali da se prethodno raspitaju o ceni. Jedno sam ja mislio, kada pomislimo o poliklinika, mislimo da je to sve skupo i da je to nama nedostižno, međutim cene su sasvim pristojne i vi savjetujete onoga ko pozove da se informiše o cenama, da ne bi došli do neprijatnosti. Uglavnom neprijatnosti nema i uglavnom su lepi komentari i iznenađenja su tipa ovo kao što ste vi sad malo pre rekli. Naravno, na našem sajtu postoji cenovnik koji je up to date, koji je stalno se prati. Tako da neko čak i ako ne želi da pita u slobodi, u miru svoga domaće, da prosurfuje, da pogleda cene koje ga zanimaju. Zaista, kao što ste i vi već primetili, cene uopšte nisu nepriuštive, pa na neki način to govori i samim tim da poliklinika već 25 godina radi. I opstaje. Opstaje i širi se. Znači, počeli smo oni koji su pratili naš razvoj prvo sa tri ordinacije, tako je bilo prvobitno registrovano, pa smo nadogradili gornji deo, pa smo još jedan deo, sad smo kupili još prostora i tako, znači širimo se ne samo prostorno, nego i sadržajno, kao što ste već i čuli za holističku ordinaciju. Šta to znači? Da bi sve to na taj način funkcionisalo, tu je neophodan trud, rad, požrtvovanost i ljubav iznad svega. Još nešto, pošto je to porodična firma, kad u porodici zajedno radimo,
onda zajedno smo jači. Svi oni koji imaju porodične firme, to dobro znaju o čemu ja pričam. To nismo izmislili mi to na zapadu, već odavno taj recept postoji. Ali ovde se to pokazalo da kad je porodična firma, kad svako preuzme deo odgovornosti, kad se svako založi maksimalno i kad volimo to što radimo, onda to ovako funkcioniše. Šta mislite, šta bi Pazovčane privuklo da dođu do Subotice? Ovo je odlično pitanje. Ja znam da imamo nešto da ponudimo, zato sam i prihvatila vaš poziv od početka. Ono što bi drage Pazovčane moglo da zainteresuje i zbog čega bi vredelo doći u Suboticu, u Polikliniku Badavi, to je recimo tri vrste usluga, ono kao najmanja, ono 1, 2, 3. Jedna od tih usluga je alergotestiranje. Alergotestiranje koje ja radim je biorezonantno testiranje, bezbolno, bezkrvno, bez uboda, na 370 alergena, vrlo osetljivo. U zapadnoj Evropi se koristi preko 30 godina. Mi u našoj poliklinici koristimo to 14 godina. Znači, vrlo odavno se koristi, ljudi dolaze po preporuci, mogu doći mala deca zato što ne boli, lako je to, relativno lako uraditi, malo decu zabavljaš i dobije se vrlo iscrpno testiranje, priznaćete 370 alergena, uopšte nije malo. Nakon tog testiranja, ako je odrasla osoba, zadržava se kod mene na konsultaciji, gde u toj konsultaciji dobija odgovor na problem zbog čega je došla, čak i ako nije alergija glavni uzrok. Ako je dete u pitanju, bilo na alergotestiranju, nakon alergotestiranja odštampa se izveštaj i onda prelazi kod pedijatra, gde kod pedijatra dobija specijalistički pedijatrijski pregled. Tako je. Hvala. I dobija specijalistički pedijatrijski pregled, tumačenje liste, preporuke za šta dalje i naravno lečenje i praćenje. To je znači alergotestiranje za koje ljudi nam dolaze iz Niša, pa mislim da će ljudi iz Pazova još lakše doći, da su nešto bliži, da. Druga usluga zbog koje vredi doći u Suboticu, to je jedan kompjuterski sistem, SCIO, Scientific Consciousness Interface Operation. To je jedan dijagnostičko-terapijski sistem koji je ponikao u nas i prije 30 godina i nešto više i dan danas se koristi u nas jer kosmonauti moraju biti u perfektnom zdravlju, jel? Pa isto to nudi taj aparat i korisnicima naših usluga. Kome bi to bilo zanimljivo? Mogu doći zdrave osobe i dolaze. Dolaze nam đaci, studenti, pred ispit, kad se treba popraviti taj aspekt njihovog života i funkcionisanja. Menadžeri, oni su takođe vrlo zastupljena grupa korisnika tog SCIO programa. To su zdrave osobe. Ako već neko ima neki zdravstveni problem, to je već onda jasno da je on svakako kandidat. Ono što treba znati da je SCIO bezbolna, neagresivna, neškodljiva metoda. Nikako ne može pomoći. To je ono što mene oduševljava, da sam kao student na medicini već na prvom semestru naučila da primam non nocere. E, to je ovo. Znači, samo može pomoći i neće nikako naškoditi. Naravno, zavisno od slučaja do slučaja, da se tako izrazim, da li je ta, ako je reč o bolesnim osobama, oni najčešće dolaze u početku na nedelju dana, zato kaže može, dolaze ljudi i dalje iz Beograda i jednom nedeljno. Kad se stanje popravi i stabilizuje, kad zaključimo obe strane, onda se ti dolasci proređuju i jedno izvesno vreme se zadržava na mesečnom dolaženju. Tu se rešavaju često vrlo zanimljive dijagnoze, vrlo zanimljiva stanja, hronična stanja zbog koga je čovek patio, opet znači ne imajući drugog načina, i bolna stanja, alergije, neuroze, strahovi, razni poremećaj digestivnog trakta, respiratornog, znači u sistemu postoji preko 300 vrsta različitih terapija.
Znači, to je prosto nemoguće za ovako kratko vreme reći, ali zanimljivo je za zdrave, za mlade, za stare, za bolesne, koga zanima, neka nazove, nek malo pogleda na sajt, ima dosta finih podataka. Također pozivam da se pogleda naš Facebook koji je up to date i stalno imamo nove blogove, nove priloge. Sad smo otvorili školu zdravlja, no o tome ću malo kasnije. Treći razlog zbog čega vredi doći u Suboticu, u Polikliniku Badavi je nešto zbog čega ćete doći ili kod nas ili idete u Španiju, a to je Budvik protokol. Budvik protokol je jedan skup terapijskih procedura koji je namenjen za lečenje hroničnih teško lečivih bolesti, zaključno sa rakom. Naravno, rak je za sada još uvek bauk i naravno svako ko ima takvu dijagnozu uglavnom se nađe u situaciji da traži naravno pomoć. Tu je oficijelna medicina, ok, Budvik protokol je nešto drugo. On nudi pomoć u vidu različitih terapija iz grupe alternativne medicine, iz naše holističke ordinacije. Naravno, tu ima određen program gde pacijent koji se zakaže dođe i boravi dve nedelje. Za te dve nedelje na tom takozvanom Budvik protokolu doktorica Katarina Badavi vodi taj program, edukuje pacijenta, znači dve nedelje stalno ima određenu edukaciju iz određenih oblasti, dobija štampani materijal koji mu pomaže u te dve nedelje da shvati o čemu se radi, da mu pomogne da ga vodi, i dobije početni paket u kojem se nalazi, ne znam, zaper aparat, lekoviti pripravci, začini, ulja, kombuha, sve ono što je potrebno za početak. Za te dve nedelje Budvik protokola pacijent se sasvim nauči šta treba da radi, kakve se promene od njega očekuju da bi uspeo što bolje da prevaziđe stanje u kojem se nalazi. Ali i ne samo to, nego u te dve nedelje on obilazi od terapeuta do terapeuta i bude podvrgnut određenim terapijama iz holističke ordinacije, i opet podvlači, ni jedna nema nuzdelovanja i ne može škoditi, a sve one zajedno, sve te terapije zajedno sa preporukama vezanim za ishranu i sa celom tom edukacijom vode ka tom cilju da čovek razume šta treba da radi, da odradi određene promene na takav način da ga bolest više nikad ne prepozna. A, to je odlično. Savjetujemo gledalcima da posete vaš sajt poliklinika.badavi-su.com 024-553-774 ili Jelene Čović 28 Subotica. Marija, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pozdravite sve zaposlene u vašoj poliklinici. Hvala, prenećemo. A mi pozdravimo Pazučane, eto, čuli su sve šta. I mi vas pozivamo da u nekom zgodnom trenutku budete naši gosti, pa da snimite i da vidite ono o čemu smo pričali. Hvala, hvala lepo. E sad, ja imam također poklon za vas. To će biti voucher po vašem izboru. Izvolite. Hvala. Znači, vi ćete odlučiti šta želite da iskoristite od svih usluga Poliklinike Badavi. Ja predlažem holističku ordinaciju jer je to ređe, manje se o tome zna, a vredi probati. Hvala lepo. Molim. Ja sam Jelena Nikolić, doktor veterinarske medicine, pčelarka iz Beograda. Gledajte U ritmu Pazova. Thank you.
Dimitrović, poštovani gledalci, moj i vaš gost. Dobro mi došao. Koji vas našao? 21 godina, ali si talentovan. Kad si počeo da sviraš? Pa negde oko 10 ili 11. godine sam počeo da sviram. To ništa nije bilo ozbiljno. Išao sam kod par profesora i tako. Više sam radio malo sam, malo oni su mi pomagali da bi dostigao taj neki nivo. Kada možeš i da se takmičiš? Kada mogu se takmičiš. Koliko mora da se vežba? Koliko mora pa da se sigurno radi? Da mora da se vežba puno. S time da sam ja opterećen i poslom i radim, a i ovo mi je drugi posao, sigurno da treba. Kad sam bio na ovom takmičenju, noćima nisam spavao, dođem 8 sati rada, posle vežba, svirka i jednostavno to tako moralo da se radi. Dobro, živeo si u Novoj Pazovi, sada živeo si sam u Novoj Pazovi, sada sam u Zemun Polju, tako je. Prvo mesto 2011. u kategoriji junior, 2016. drugo mesto. Tako je. Senior, do godine Bože zdravlja. Do godine, da, su sam razmišljao i da imam svjetski kup u Moskvi, Zvezda Granda, pošto polako učim i pevanje, da napravim tu tamo neki pečat ili neki trag, pa ćemo da vidimo kako će to sve da izgleda. Ovdje si mi doneo i diplome. Tako i diploma i... Kako je bilo na takmičenju? Pa, jel se puno čeka? Kakva je atmosfera? Pa, atmosfera je bila... Svi hoće da budu prvi. Da, svi hoćemo da budemo prvi i to je taj neki adrenalin koji proradi, znači, na samom takmičenju. Ono, mnogo publike tu bude na tom takmičenju i prosto jaki pritisak. Ali kako se zove, mi smo se znali pre tog takmičenja, nas četvorica koji smo došli u finale, tako da smo gajali taj neki drugarski odnos da nije bilo je sad ti nemaš pojma, uči kako ja sviram, znači toga nije bilo i svi smo... Je li to nešto što ti inače voliš da sviraš u stvari, da kažemo gledalcima? Što smo čuli to na početku? Pa ovo smo čuli, ja što ćemo ljubav kriti, ovaj jedan sevdah, to sam isto tamo bio svirao, u bato ritam. Tačno je to da oni daju 10 numera šta bi mi trebali da pripremamo kao kandidati i ako, ne daj Bože, okinemo neki, kako se zove, promašimo tu jednu numeru, mi faktički padamo i drugi ulaze u konkurenciju za to prvo mesto. Završio si nižu muzičku školu, Kosta Manojlović. Tako je, u Novoj Pazovi, tamo si išao 6 godina. Šta ćemo sa pevanjem, da li ti neko pomaže kad pa, je pomaže mi profesor, mi pomaže sa pevanjem, tačnije producent mi pomaže i polako učimo te neke stavke, pravilno disanje, intonaciju, da i čistim i tako, uglavnom se krećem kad napred. Ništa nije lako, a šta je tebi lakše, da sviraš ili da pevaš? Pa, šta će ti biti lakše? Šta će biti lakše, pa verovatno da pevan će mi biti mnogo lakše, samim time što živa svirka snimanje i opet snimanje i to je, ne može se meriti sa živom svirkom, jer tamo možemo i da kiksnemo i da napravimo neki propust, a ovdje već ne bi trebalo i je svira neko u porodici, jel peva, jesi nasledio nekoga? Pa svirala i tata i mama su bili, ali oni su vrlo kratak period, čini mi su 2 do 4 mjeseca su oni time bavili da su rekli da mi više nećemo učiti kako se zove i tata je krenuo već, kupio mi harmoniku, Weltmeister mi uzeo, crvena, 40 basova čini mi se da je imala i tako sam ja počeo te muzičke korake da gajim ovu našu narodnu tradicionalnu muziku, a i svetsku muziku, kao što ste imali sa prilike da čujete. Zašto klavijatura ne dugmetara? Pa to je bio jedan tatin izbor, ta klavirna harmonika, mislim tu se ja ništa nisam ni pitao. Teško preći recimo sad na dugmetaru? Pa neki kažu da jesam, neki kažu da nije, nisam nikad probao da prelazim, parovatno neću, ali želeo bi to da naučim da sviram, normalno ne kao ovo, ali... A šta je po tebi? Po tebi je lakše klavijatura, ili tako? Pa, zato što znamo, neki kažu kao pa lakše kao i ova dugmetara i jednostavno sad tu sukob interesa koje je šta lakše i kako je to već zvuči na... Da ti nama otvjeraš još nešto, šta ćemo čuti? Jednu vlašku narodnu igru od Jovice Petkovića. Izvoli. Thank you.
Da li devojke više vole harmonikaše ili pevače? Verovatno pevače, pošto mi harmonikaše smo već u tvojom drugom planu, oni su tu da se istaknu ti pevači. Ali... A zašto misliš u drugom planu? Pa i ti si tu pored pevača. Pa jesam, ali svi gledaju pevača, niko ne obraća pažnje na muziku. Sem... A zato ćeš ti biti pevač. Pa. Hvala ti, lepo spremaš se za Moskvu, kada je to? To je sljedeći godinu, martu mesecu, pa ćemo da vidimo što ću tamo napravim i to je to. A tamo je, kako će biti konkurencija, se zna, pa, isto tako, ili ima deset... Pa, verovatno će, samo su biti drugih zemalja, kako se zove ta konkurencija iz Kine, iz Španije, iz drugih delova sveta, tako da ne poznajem tu decu, niti znam godine starosti, niti šta rade, tako ali da... Ali ti si spreman. Ja sam spreman polako. Bićeš spreman. Bićeš spreman polako. Hvala što si bio moj gost. Hvala lepo. Želim ti sve najbolje i dođi mi sa lepim vestima, pa barem prvo mesto. Baš, baš, trebno. Ja sam Zorana Matović, instruktor joge, kreator plesne joge, autor knjige Ljubav, joga i emocije. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledaoci, družimo se sa novom poetikom. Moj vaš gost Milomir Bata-Cvetković, glavni urednik, dobro mi došli. Bolje vas našao, sa zadovoljstvom, i meni je otkrovenje da u Beogradu, u sredini u kojoj ja živim, nema baš previše razumevanja za literarnu umetnost, tako da mi je ovo zaista otkrovenje da neko tu oko Beograda neguje medijskim putem, da neguje literarnu kulturu. I tako da mi je zaista zadovoljstvo, jer i nekoliko naših autora je već gostovalo ovde u vašoj emisiji. Pa redi da se onda lepo upoznamo sa novom poetikom. Jeste. Evo, recite nam nešto o... Postaćemo i o knjigama, a pre svega o novoj poetici. Pa, nova poetika je brand. Nastao 2009-10. godine. 2011. godine je krenula produkcija. Onako stidljivo. 2012. godine je nastala izdavačka agencija, osnovana, i gradacijski se to razvijalo jako dobro u odnosu na sadašnju krizu u kulturi i umetnosti, tako da smemo recimo da se pohvalimo sad, da ja skratim pošto nam je televizijsko vreme uvek ograničeno, smemo da se pohvalimo recimo sledećim momentima, da postali smo za eto 5 godina, manje od 6 godina, više od 5, manje od 6 godina postojanja, postali smo jedna od najproduktivnijih izdavačkih kuća, možda najproduktivnija izdavačka kuća u državi, sa samo jednim zaposlenim radnikom, sada već dva, i saradničkom mrežom od 10 ljudi. U odnosu na Lagunu i na velike sisteme koji imaju stotine radnika i saradnika, mi smo svakako produktivniji i možda najproduktivniji. Ovo su samo neka od izdanja, je li tako? Pa da, otprilike smo izbrojali, ja nemam statistiku preciznu, ali oko 300 izdanja smo objavili za 5,5 godina. Tako. I od 300 izdanja sigurno smo na 200 ponosni. A ponosni smo posebno na sledeći moment, da su otprilike 20-30% naših autora su nesrbi. Tako da taj moment koji se zove, kako to da nazovemo, multikulturalnost ili ili neka otvorenost prema multimedijalnost, može isto. I multimedijalnost i multikulturalnost, do toga nam je jako stalo. 30% naših autora su ne Srbi, prvenstveno Hrvati i Bosanci. Dobro, ali dajete prednost, dajete šansu i domaćim autorima? Pa ja računam da su svi naši autori domaći. Svi sa našeg govornog područja, političari su tu malo zeznuli stvar i to je njihov problem. Naš je posao da komuniciramo, da budemo interaktivni, jer je previše toga se otelo kontroli u smislu političkom,
i ako neko treba da se suprotstavi tome, to su ljudi koji su profesionalno angažovani na polju kulture i umetnosti. Šta nam predlažete? Jako, tako je. Šta nam predlažete da pročitamo, a što nismo pročitali, recimo? Pa, ja sam imao problem kad sam dobio od vas ovaj poziv za gostovanje. Ja sam šta imao problem da šta odabrati, pošto mi imamo oko 300 objavljenih naslova i sad nešto što je najsvežije i što je najatraktivnije, recimo. Ovo među nekoliko posljednjih knjiga koje smo objavili je knjiga Ko je ovde lud? Naslov govori svašta. Leonora Pavlica je psihoterapeut i ona je jedna mlada, jako moderna žena iz neke ikonografije koja je rock and roll punk, tako nešto. Ona je jako značajan, viđen i poštovan psihoterapeut i napisala je jednu knjigu koja je demistifikacija tog fenomena, jeli? Psihoterapija. Šta znači psihoterapija? Mnogi koketiraju sa tim pojmom, a ne znaju šta zapravo znači. Mnogi od nas, neupućenih. Psihoterapeutski posao je jako nezgodan i jako je mistifikovan bezrazložno. Onda je naša autorka rešila da napiše knjigu koja je svojevrsna detabuizacija svih tih socioloških devijacija i psiholoških devijacija koje postoje, za koje mi znamo. Za neke znamo, a ne želimo da znamo. Kao što je, na primjer, homoseksualnost. Ima nas, jeli, koji imamo otklon prema homoseksualizmu, prema homoseksualnosti, to tabuiziramo. Kao što je anoreksija. To nam je nešto poznato, ali ne znamo šta zapravo znači, znamo da je ozbiljan problem. I sad da ne otkrivam previše, kanibalizam, ljudožderstvo, u našem vremenu i u našoj civilizaciji u 21. veku postoji. Na onaj banalan, doslovan način. Ljudi jedu ljudi. I onda autorka je došla do konstatacije da treba detabuizirati i otvoriti to na jedan način koji je i duhovit, i sarkastičan, i zastrašujući, i opominjući. Tako da je ovo knjiga koja podrazumeva i ozbiljno zezanje, i ozbiljno zastrašivanje u smislu da nije dobro zažmuriti nad devijacijama koje su oko nas. Zabavno je štivo u nevelikom broju strana. To smo promovisali sad u nedelju na našoj manifestaciji u našem klubu. Dajte mi, molim vas, samo nazive, pošto baš nemamo puno vremena, ali dajte samo mi recite, evo, šta još možemo da pročitamo i autora, recimo, da pomenemo. Mladen Petrović. Promovisali smo Ko je ovde lud, Leonore Pavlice i Mladena Petrovića zajedno. Imali smo zajedničku zbirnu promociju sa sve 4 svirke. 2 benda i 2 akustičara. Imali smo gosta gosta iz Teksasa koji je Leonorin drug, Freddy Schulz iz Teksasa, koji je neki akustičar, tako jako jedan fin momak koji je prosrbin, jeli, postao zato što ovde na nekim doktorskim studijama, pa nam je i on uveličao veselje promotivno. I Mladen Petrović koji je gotik, metal, punk rocker. Usput je jedan fantastičan romanopisac i napisao je Dnevnik crno-belih snova. To je jedan svojevrstan Trainspotting srpski. Fantastična rock and roll priča, toliko luda i brza, toliko duhovita i toliko zabavna da ja nisam se u skorije vreme sa mladim nekim autorom našim
nisam se sreo sa nečim zanimljivim. Gospodine Cvetkoviću, savjetujemo gledalcima da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu, da se raspitaju o svim izdanjima, a i svakako oni koji su talentovani i žele da pišu i žele možda da vi objavite njihovu knjigu, mogu da vam se jave. Da, novapoetika.com, novapoetika.com, ovaj, to je najjednostavnije. Ja mislim da je sajt prilično sadržajan u informativnom smislu. Ovaj, imamo među našim naslovima imamo recimo jednu knjigu koja je pobila sve zablude ovog vremena i sve izdavačke zablude i sopstvenom snagom je došla do čitalačke publike. Ja mislim da je pre koliko ima oko 7 mjeseci objavljeno prvo izdanje. Ovo je treće. Nisam čuo da je knjiga pesama, aforizama, kratke forme, kratke prozno-lirske forme, nešto tako što a priori nije ovaj, komercijalno, što se po knjižarama ne prodaje. Vasko Popa se više ne kupuje u knjižarama. Ta kratka forma i poezije je degradiran literarni moment. Znači, izdavač Draško? Draško Sikimić. Sikimić. Da, momak je ovaj, iz Ljubinja u Republici Srpskoj. Treće izdanje smo objavili i sad spremamo za Beogradski sajam četvrto izdanje. Tako da, sve zablude oko toga šta je isplativo, šta ne isplativo. Bog će sveti znati šta je isplativo, šta ne isplativo u svetu kulture i umetnosti zbog toga što mi smo sa kašljenjem došli ovde kod vas zato što smo imali migrantsku krizu, videli smo hitnu pomoć, videli smo puno ljudi ovih obojenih koji traže spas pa putuju, gde idu oni u Suboticu, šta li. Ja to ne razumem, ne shvatam, ne prihvatam. Dobro, o toj temi možemo drugi put. Da. Hvala što ste bili moji gosti. A možda bih i prihvatio kad bih znao o čemu se radi, ali ovaj, svakako je degradirano sve ovo što mi radimo po pitanju kulture i umetnosti. Taj naš svet je negde sklonjen sa strane zato što moramo da posvećujemo pažnju ovaj, značajnim. Ne bih se složio, vidite. Vi ste moji gosti, pričamo o vašem izdanju. Da, vi ste ovaj, jako retki. Ja bih voleo da se u Beogradu nešto tako slično dešava. Doći ćete vi opet kod mene. Da, voleo bih. Hvala lepo. Voleo bih, hvala vama najlepše i dođite na sajam. Hoću. Mi smo u hali 1 na Prstenu gore, na galeriji. Pošto je galerija u pitanju, kud god, s koje god strane da krenete, naići ćete na novu poetiku. Dođite, ja mislim da će biti zabavno i da ćemo dobro da vas zabavimo i imati šta da vam ponudim. Kao i uvek. Hvala lepo. Da, hvala Branko puno. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Treba ti kondicije da preživiš za sve ono što pokušava da te ubije. Hvala što ste bili sa nama u sljedećoj emisiji Nove teme i gosti u isto vreme na istom mestu, četvrtak 18, a sve propušteno u repriznim terminima u petak u 14 i u subotu u 12 časova. Pogledajte nas i na našoj stranici i Facebooku i pišite nam koga biste voljeli da vidite u našoj emisiji. Lažu vas da se sa ženom trči. Za pravom trčiš, pa makar noge polomio. Do gledanja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.